sudija, časni sudija. Drugo, ja nikada nikoga nisam slala u zatvor. Uvredila me moralno. Je li moguće da niko nikad nije otišao u zatvor posle vaše presude? Ne, pa ja sam parnicu radila. E, pa šaljem među zatvor. U parnicama? Na parnicu, pa znam se. U imovinsko-pravni odnos. S obzirom na dokaze koje imate, mislim da to se uopšte ne može da bi dobio. Bi se složili? Ne, ja neću o tom diskutovati, tamo će odlučiti sud, ja verujem. U sud i verujem uopšte u pravne institucije Republike Srbije. Bilo bi sudu i da ne veruje. I zakoni se primenjuju na sve građane podjednako. A kažite nam, da li ovo, da li vam je neobično malo s ove strane biti, pošto ste navikli da budete s one strane, da, da budete za sudiju? Pa da vam kažem, meni je uopšte mučeno što sam sve doživala u zadruzi, uvrede, optužbe neosnovane. Moja čerka je vređana, koja je udata i imam unuku koja ide u drugi razred, najgorim uvredama, da je K, da je prostitutka. Ja sam vređena da sam alkoholičarka, da sam iznosila pijanu. Ja u životu ne pijem, što ne pijem alkohol. Zatim da su me razvlačili po hodnicima i svi su bili sa mnom, samo onaj ko nije hteo. Ja sam strašno uvreda doživjela nje. Mislim... A da li vam je posle sve žao što ste bili u javnici? Da li to znači da više ne postavljate? Pa... Mogla bih dobro da razmislim, za sad o tome ne razmišljam. To su strašne uvrede koje sam dobila. A doživjela sam u ulici da mi prilaze ljudi, da žele samo da se rukuju, da me uvažavaju. To je dobra strana. I da su iznenađeni, ni od koga loše nisam doživjela, da su iznenađeni kako sam mogla sve to da izdržim. Da smatrali da je to sramno što su meni radili, ne samo ona, ali ona je preterala. Da sam ja uzimala novac od ljudi, da sam kupila stan, da ja nikad ništa nisam dobila pravosuđa, ja sam stalno sledila od svoga oca koji je umro, psovala mi je majku mrtvu, mislim, mene psovala. A kako se osjećate sada da znate da je par metara iza vas, da li vam možda neprijatno? Nije mi neprijatno, da vam kažem, u pitanju...